koliko je ponekad tanka linija između morala i nemorala, u kojoj meri slučajnosti i zabluda oblikuju naše živote, kako se desilo da Evropa liči na sklerotičnu staricu i gde su danas zalutali crni psi istorije. Neke su od tema o kojima Neda Valčić-Lazović razgovara sa Ianom McEwanom, autorom koji je gotovo pola veka u samom vrhu savremene engleske književnosti. Savremeni svetski pisci, Ian McEwan. Petak, drugi program RTS-a u 22.45.